16. put u oktobru. Želimo vam dobro jutro ili dobar dan. Kako lepše i lakše. Rajna Popović, dobar dan. Hvala na izdvojenom vremenu. Je li vama jutro ili dan? Dobar dan. Dobar dan. I dobar dan ili dobro jutro. Dobro jutro, da. Dobro jutro, jel? Alba Jovanović, naša koleginica. Hvala na izdvojenom vremenu. Mi smo vas predstavili. Vi ste urednica magazina koji svake nedelje prikazujemo našim gledalcima u onoj mini rubrici, mini prelistavanje, nekde oko 7:20. Danas smo poseban akcenat stavili na ovu prekrasnu fotografiju i divne oke ovog mališana. Hvala. Hvala na pozivu. Rajna, kako je to sve počelo? Vi ste na neki način i osnovali ovaj Politika magazin. Pa nisam ga osnovala, ali sam ga uradila kao svoj radni zadatak, jer 1997. već imam problem da izgovorim to, pošto je proteklo dosta vremena. I naravno, osmislila sam otprilike šta je ono što bi jednu prosečnu našu porodicu moglo da zanima, da nedeljom kada otvori Politiku, pročita još nešto što bi bilo korisno, interesantno. I eto, sa kolegama sam naravno nastavila kasnije da to radim i evo, stigli smo još 3 nedelje nas dele od 1000. broja. Evo, trudite se da upravo nedeljom kada se porodica okupi, vi date neki dodatni sadržaj. U magazinu naravno ima tu i kulinarskih čarolija, ali moram da primetim kao vaš redovan čitalac da na neki način brinete i čini mi se toliko volite Srbiju da se trudite uvek da predstavite neki deo koji je skriven, da tako kažemo, od nas običnih građana. Kako to sve uspevate, kako vi i kolege nalazite sve te male ljude, da tako kažem, odnosno velike ljude koji imaju šta da kažu i da predstave neki svoj hobi i neke svoje vrednosti i radove? Pa prvo da od onog prvog dela vašeg pitanja, da se osvrnem prvo na prvi deo vašeg pitanja, to je kulinarske čarolije se valjda podrazumevaju nedeljom kada se porodica okuplja za trpezom. Pokušavamo, znači, da objavimo recepte, ne znam da li uspevamo, nadam se, da dajemo, znači, recepte za jela koja su jednostavno za spremanje, za koja vam nije baš neophodno mnogo para, da vam nije potrebno baš 3 dana ukrčkavanja, znači da ako ujutru vidite recept, možete da ga spremite za ručak. A potom, pošto se stvarno nastavimo da obratimo jednoj našoj prosječnoj porodici, onda je, otprilike, po našem nekom verovanju, domen interesovanja svakako, sem toga da izađemo iz kuhinje i kada se lepo najedemo to oko podneva ili malo kasnije, se zavisi ko kad doručku i ruča, znači da malo izađemo iz svojih kuća. Sad, oni koji su prilici da izađu iz kuća, blago njima, oni koji nisu, nadam se da onda listajući magazin uspevaju da zadovolje znatiželju i da uspevaju da otkriju možda neko mesto gde će otići ili možda da pročitaju neko mesto gde stvarno nikada neće otići. Zato što imamo dosta saradnika koji putuju i po inostranstvu, donose nam reportaže sa različitih strana, znači to nisu ljudi koji su u našem okruženju, mislim u smislu na poslu, ali ima dosta i kolega koji kada odu na godišnji odmor i vrate se, prvo dođe i pitaju, a da li bi ti bilo interesantno da sad pišemo o ovome i ovome? Naravno, svi dobri tekstovi su uvijek dobrodošli, sve destinacije, bile one ovde u našoj blizini, znači u smislu naše Srbije ili iz inostranstva, rado ćemo objaviti sve što ima veze, što je interesantno, što može da znate. Evo, u ovom broju priznanje kolegije, a fotografije iz Ovče. Dakle, pričate o ovoj našoj nekoj banji u samom gradu, koja bi trebala i decenijama se već priča da će se urediti. Zatim, pasamka iz srpskog Sibira, ribnjak na najvećoj nadmorskoj visini u Srbiji i kuća koju filmadžije vole. To je ono što, evo, izvajamo ovog puta. Dakle, interesantna priča. Da, ovaj ribnjak je u Sjenici, kuća koju filmadžije vole u Pančevu, znači pokušavamo da putujemo s juga na sever,
i film u Jelovniku, Beogradski vremeplov, to je zaista nešto. Naš stalni saradnik Dragan Perić, koji ima jako bogatu dokumentaciju i foto i tekstualnu, trudi se da nam približi te priče o starom Beogradu, koje su uvek interesantne. Da, i naša. Je li ovo vrhunac novinarstva, je li kazna ili nagrada kad Politikin novinar izađe iz ovih belih korica, ili ovo nešto najlepše čime čovek može da se bavi? Kako o tome razmišljate? Čini mi se da je ovo vrhunac onoga što ljude može da zanima, kako da se život oplemeni i učini smislenijim. Sve što se lako čita, vrlo se teško piše. To je vrlo potvrđeno pravilo u našoj profesiji, pretpostavljam da i vi to možete da primetite. I uglavnom za recepte i uopšte priče o receptima i svim tim drugim tema koje smo pominjali, kada ljudi kažu, aha, tekst je u redu, prelep je, šteta što nije bio duži ili ne znam šta, onda u stvari svi mi znamo da smo napravili dobru stvar i da je jako dobro kada nešto zainteresuje ljude, pa kažu aha, sve to što nije bilo još, a ako je nešto dosadno i otprilike posle drugog pasosa prestanu da čitaju, onda smo promašili. Ali teško je svake nedelje pronaći i interesantne teme i sagovornike. Ja moram priznati, radim sa još 4 kolega. Oni se zaista trude i vrlo su vredni. Moram priznati da i kolege iz redakcije, znači ovi druge kolege koje su u principu opterećene i ovim dnevnim temama, čak koleginice sa ekonomije, sa ekonomske rubrike, sa društva, vrlo rado ponude temu kada imaju i vole da pišu za magazin. Javljaju li vam da vam zahvale oni o kojima ste pisali, da je veliki broj gostiju stigao zahvaljujući vašim opisima, objavama, natpisima? To se nama na studiju bevelo često događa. Jeste, to je činjenica. I vrlo interesantno da neki ljudi koji govore za magazin, recimo posle 7-8 dana jave se i kažu, znate, meni se javio neki prijatelj, ne znam, školski drug iz Banja Luke, koji je, zamislite, pročitao i otprilike sreli smo se posle toliko godina. Vrlo je čitan, moram priznati, iako sam, treba biti skroman, to kažu svi, ali... Treba govoriti istinu, treba govoriti istinu pre svega. Dakle, Politikin magazin, evo sad da malo prelistamo i današnju politiku ove bele strane, kako reče Jovana. Premijer razgovara u Nišu i razgovara sa građanima, veliki broj građana mu se obraća. Da li to znači da smo na neki način izgubili poverenje u institucije sistema, da na neki način građani u nekom neposrednom kontaktu žele da iznesu svoju muku? Pa ja mislim da je upravo to po sredi, s obzirom da mnoge stvari koje biste vi u principu pomislili da možete lako da uradite, vrlo brzo ćete se na šalterima i u nekim kancelarijama gde sede administrativci ili milion njih, shvatiti da to niti možete tako brzo da završite, niti će biti onako kako ste planirali. I sad, naravno, ukoliko vam sudski spor traje ne znam koliko dugo, ukoliko da biste izvadili neke papire ili ne znam šta sve, mada moram priznati, sada je mnogo toga, zahvaljujući kompjuterima, lakše raditi. Evo sad je upravo pre par dana bilo je novi program za prijavu online novorođenih beba. Mi smo na studiju Beto. Beba, dobrodošli na svet. To je ta akcija koja je zaživjela i nadam se da će biti, odnosno bit će manje peripetija za roditelje. Pre svega više slobodnog vremena za njih. Nadamo se da će ga pametno koristiti. Kažu da je to lutanje oko šaltera i preko otirača različitih institucija trajalo i po 7 dana. Sad se za 10 minuta završava taj proces. Ali sad ove neke lične probleme koje ljudi imaju i kada shvate da posle koliko vremena ne mogu da reše, onda otprilike, pošto naš narod je u principu takav, on će da zakuca na glavna vrata. Glavna vrata, dakle, ajde idemo kod premijera. Sreća da je premijer sad došao u Niš, znači sada su se Nišlije, verovatno, ovi koji imaju probleme, okupili u velikom broju tamo, pa evo, nadamo se da će im biti lakše. Nadamo se. I sada kad pričamo o zdravlju, o bebama, Blic, oni jedan članak duže živi, imali smo češće bolesni i evo, oni se isto bave, odnosno da na beogradskim stranama
mala Maša najbrža beba, to je oni prate neke aktivnosti. Čini li se po vama da država dovoljno brine o natalitetu i o najmlađim? Pa sad evo, imamo i novi podatak da se juče rodilo jako puno beba. Najviše, gledate studio B, da, to je... Ali, to je najbolja vest koju smo mogli oče da objavimo, da. Ali sad, pitanje je koliko je država u mogućnosti pre svega da brine i da olakša ljudima koji žele da imaju više dece. Pretpostavljam da oni koji žele da imaju decu, oni otprilike odluče, pa to je to šta im se desi. Moram Bog da što se kaže. Jeste, to je to. To je tako i ranije bilo, a sad oni koji su koji više razmišljaju i o tome kakvu budućnost za toj svoje deci omoguće i tako, onda oni više razmišljaju, opredele se za jedno dete. Pa ne znamo sad da li je bolje da više ili manje razmišljamo. U svakom slučaju, evo, nek su sve ove bebe, nek ne su nam žive i zdrave. U večernjim novostima, evo, kad pričamo, spomenuo sam zdravlje, Momir Jovanović, šef neurohirurgije Ćuprijske opšte bolnice. Kakve sve ponude odbiju i koje podvige napravio u bogatoj karijeri. Jedan vrstan stručnjak koji kaže za sebe, ja sam lokal patriota, živim u svom gradu, tamo i radim. I odbio je, piše, mnoge ponude širom sveta. Pa to je retkost, s obzirom na to da imamo zaista svakog dana podatke da sve više naših lekara odlazi u inostranstvo uz neko najskromnije, pre svega u Nemačku, koliko sam shvatila. Kažu da se tamo smene razmenjuju na srpskom, da kad se predaju to posle 8 sati, da se ljudi... To je naravno vrlo za nas loše. Sad onda se zapitamo ko će nas lečiti ako će svi otići tamo. Mislim, bilo bi prelepo da sada, u stvari, umjesto da svi putevi vode ka velikim gradovima, ipak lekari, naravno, moraju im se obezbediti i uslovi, imaju mogućnost da rade i da im se obezbedi oprema, plata. Pa evo, nadajmo se da će i kod nas biti bolje. I da će se mlađi... Evo, sad ne mogu da nađem taj, ali mislim da i danas u dnevnim novinama ima članak o mladim matematičarima, kako je biti roditelj tako dobre i pametne dece. Dakle, i mediji se pridružuju, da tako kažem, toj podršci, jer ipak, ako ništa drugo znači mi kada se prepozna njihov rad i trud. E sad, Rajna, šta su planovi, šta ćete dalje... u kom pravcu ide ovaj magazin kao do sada ili možda pripremate nešto novo, pošto već sad približava se jubilej, dakle, 1000. broj? To ćemo obeležiti na uobičajen način, sa nekim magazinom koji će biti bogatiji. Radimo kao što je uobičajeno, nadam se da ćemo pronalaziti dalje te interesantne teme, da ćemo pleniti pažnju naših čitalaca. Uglavnom, mi bogatimo magazin novim temama i imala bih ja želju još neke 2-3 oblasti da uvedemo, jer mislim, ipak kad pogledate ovaj magazin, odnosno na onaj koji je izašao 1997. se poprilično razlikuje. Mislim, i novine moraju da prate, naravno, i vreme i događaje i moramo se menjati, ne možemo biti uvek isti. Pretpostavljam da ćemo uz pomoć kolega iz redakcije, jer kažem, ipak nas petoro radi ovaj dodatak, uspeti to da bogatimo. Imam ja ideja, to nije problem, samo da se dogovorimo. Da bude vremena, što se kaže. Biće dobro. Ja sam uvijek optimista, inače ne bismo ništa ni uradili ni do sad da nismo bili optimisti. Sve ide na ličnu inicijativu, na ličnu energiju i to već, to su skoro isprazne priče. Pre nekoliko dana na naš Viber je stigla fotografija zgrade politike na kojoj ispravno svetli svega nekoliko slova. Jeli, ja nisam prošla tokom noći kraj zgrade, jesam tokom dana, dakle sva slova su tu, uredno se vidi da piše politika, a kako te izgleda noć, šta se čita? Čita se... PLTK? Pa dobro, sad pretpostavljam da će majstori stići ovih dana da to poprave, da bude sve u redu, jer ipak zgrada koja je na trgu, koja se zove Trg politike, u redu bi bilo valjda da nam se ime posle toliko godina može pročitati celo. Valjalo. Dobro. Nek samo to bude lepe epilog ovog razgovora i već smo na konju. Mnogo hvala što ste bile ovde. Alba, hvala Rajna. Najlepše hvala. Čitajte Politikin magazin i možete da zamastate da ste čitavu Srbiju videli. Nema za to podesnijeg sagovornika i saradnika od Politikinog magazina. Hvala.